Evo mene, dragi moji gledaoci, u opet jednom onako neobičnom izdanju. Kecelja je tu, što ne znači da ću kuhati, a ne znači ni da neću. Možda hoću malo pripomoći, 99% da hoću, 100% da neću. Ali na kraju ću svakako da probam ono što danas naša draga Belma pripremi ovdje. Samo da napomenem da smo evo ovim započeli jedan projekat ono prenošenja tradicionalnih recepata, kako ono kažu, s koljena na koljeno, da sve ono što vrijedi i kada je u pitanju bosanska kuhinja, da ostane zabilježeno i da ne padne u zaborav. Rekoh, Belma će danas kuhat s nama. Belma, hvala ti puno što si pristala da kuhaš pred kamerama. Jesi pred kamerama prije kuhala? Pa nisam, ovo mi je prvi put da kuham. Pred kamerama? Jeste. I danas nam praviš pitu čoru. Čoru pitu, je li tako? Jeste, pravim pitu čoru. Ja sam čula da naša draga Azra mnogo voli meso, tako da sam se odlučila da njoj pripremim danas jednu pitu sa mesom. E, baš hvala. Aj, pošto si tako fina, mislila si na mene, danas ću ja tebi da pomognem da razvučeš jufke. Može, naravno. Inače, ja sam mislila da se ova čora pita pravi, ono, poredaju se komadi mesa u tepsiju, pa se umuti tijesto i zalije se. Kažu, jeste, može i tako, to je ona lijena pita. Jel' tako, Sadika? Jes, lijena. Ima mnogo načina. Ima mnogo načina. Ko je lijen razvlačiti jufku, tako umuti, kako pa zalije. Kako me gleda značajno. Ko je lijen razvlačiti jufku, može i tako. Mislila, noće, tu sam. Dobro, ja priznajem, ko prizna, pola mu se prašta. Sadika je danas tu da sve to proprati i ako negdje zapne da pripomogne. A ti nama, draga Belma, evo za početak reci šta nam je to potrebno sve za ovu čurupit. Za početak nam je potrebno jedno malo veće pile, 400 grama brašna, ja sam to već prije izvagala, 250 ml vode. Vode? Ulje i suhi začini i dvije glavice do tri luka. Eto. O, dobro, što se tiče luka, što više to bolje, s tim se kao i sa mesom ne može pogriješiti. Može doći u obzir jedno veće pile, ako je manje, onda se uzmu i dva. I dva. Tako? Ako imate nekoga, ako puno voli meso, onda dva, što je sigurno, sigurno. E, sad ćemo prvo zakuhati jufku. Jeste. Jeste to već radila? Pa jesam. Da se ne hvalim, jel, ali jesam. Pa ja. Dobro. Nije baš toliko perfektno, ali eto. O, dobro je. Koliko reče godina? 17. 17, pa super. Perfektno. Evo, tu je tu. Asistentica je tu da kaže po soli. Inače, to ide puno bolje i lakše, jel da? Kad nisu kamere uključene i kad nema radoznalih očiju. Sad ćemo dodati dvije kaškice soli. Tako. I onda ćemo da... Zakuhamo jufku. Inače i Belma je članica Kuda Puračić, ne znam koliko dugo. 9 godina već. 9 godina, znači svašta nešto si ti s njima prošla. Pa jesam, razna putovanja. I naputovala se. A evo sad i kuhaš s njima. Pa eto, trudim se. Pripremate se za Tursku. Da. Ali to ova mlađa postava mi starine. Vi ćete sačekati, jel? Jeste. Dobro. Kad jufku zakuhamo, onda ćemo je pustiti da malo odstoji, jel tako? Jeste. Da bismo je lakše razvukli. Hoćemo li jednu veću ili dvije manje? Pa dvije manje. Da bi to bilo što tanje, da bi bilo što ljepše. Belma, jufka odmara, a ti ćeš u međuvremenu da isječem pile i luk. Biće plakanja. Jel plačeš kad režeš luk? Pa često. samo polako, da ne bi bilo viška prstića. Nadamo se da neće. Sjeckamo pile. Pa ćemo onda da sakrijemo u jufku, niko neće znati gdje je krilce, gdje je batak. Zato se zove čura pita, jel jeste da? Jeste. Ne zna se šta će nas potrebiti. Ne zna se, može nekad biti batak, nekad krilo, leđa, zavisi. A nekad glavica luka, tada! Dobro bilo našaliti se tako sa gostima pa umotati u jedan komadić luk. Idemo sad pripremati.
Evo nas konačno kod onoga trenutka kad ćemo vidjeti kako Belma barata sa oklagijom. Jel' tako, Belma? Pa eto, sad ćemo vidjeti kako će to da izgleda. Na šta će to da liči. Ja mislim da će to biti super. Kad ti dosadi, tu sam da pripomognem. Malo nam bježi ovaj stolnjak. Evo tu je, asistentice su tu da pripomognu. Ništa, za ti si obećala pa ćemo, pa ćeš da mi pomogneš posle. Naravno. Evo ja ću odmah da asistiram. Izvolite. Hvala ti. Bujrom, dobro. Prepuštam da mi pomogneš. Prepuštaš mi oklagiju, jao, kako ste divni. Može, evo, pošto si ti mislila na mene, popraviš mi pito čoru s mesom, ja ću da pokažem svoje umijeće sa oklagijom. Baš smo je ovako majstorski razvukle. Sad, Belma, šta ćemo dalje? Sad ćemo izrezati na komade. I onda redamo meso. Meso. Samo polako sa nožem. Reče Sadika, ova jupka za ovu pitu ne treba biti baš previše tanka, kao za bureka, jel? Ne treba, treba deblja. Treba malo deblja. Što treba meso obložiti. Treba meso sakriti. E, tako. Asistent je tu, evo ja ću ti držati ovako, a ti redaj, može? Može. Samo mi najavi kad uzimaš, da ne bi završilo na podu. Sadika, ovo otprilike je slično onoj našoj piti guši. Jeste, samo što ide sad s kostima i krupnikom ovdje. Uh-huh. Za gušu ide samo filete. Uh-huh. Može i od karavatkova, bude bolje, bude masnije. Šazra je već rekla zbog čega se ona zove, ali eto, ja ću opet ponoviti. Znači, sad evo kad motamo, ne znate nikad koji će vam dio ili koji će vam komad mesa doći. Hoće li vas potrebiti batak, ili leđa, leđa, krilo ili... ili krilce. Zabilješ batak, zabilješ. Da se zna. Evo, s prilike, mislim da je to batak, a možda i nije. Ja ću ti ga sakriti. Stavi slovo B. Eto ga, sad možemo dalje. Vidimo sljedeći. Evo, privodimo kraju pitu. Evo, završavamo, to je zadnji komad i to je to. I onda ide čora da se peče. Jeste. I posle toga je spremna za serviranje.
zrelo ovo baš onaj tvoj batak? Pa, meni nekako više liči da je ovo. Pa hajde da izvadimo pa da vidimo šta je. Ajde. Evo, znači, čora pita je gotova. Hoćemo ovaj ili ovaj? Hajde nek bude ipak ovaj. Nije valjda krilica. Batak, batak, batak. Čora pita je gotova, pošto se ona jede još dok je vruća. Mi ćemo to ovako na brzinu, ja da se tebi zahvalim što si danas pred našim kamerama napravila tu pitu. Jel batak? Pa mislim da. Nije. Nije. Ajde, dobro, nema veze, to jeste. Zato se i zove čora pita. Misliš, batak, ono zapadne. Pa dobro, prsa, nije loše. Dobro sam prošla. Hvala ti što si kuhala danas s nama. Hvala vama. Kako tebi sve ovo izgledalo? Pa ja sam vrlo zadovoljna. Sve je prošlo onako kako sam planirala, tako da hvala vam puno na ovakvoj prilici. Ja sam zadovoljna, sve je ispalo kako treba, super. Dobro je prošlo. Evo, jesi ti zapikirala neki komad? Pa nisam. Nisam, ali evo batka, pošto se vidi, ja bi potrefala. Ti bi potrefala ja. Prve, ja vidi, ja sam to promašila. Dobro, ništa, hvala ti Sadika, i ti si danas bila od pomoći ovdje, nadgledala si da to sve bude kako treba i evo, ja predlažem da mi sad dovršimo ovaj posao. Ma malo sam ja tu samo, pošto je cura znala, iskusna i znadi. Jel prolazna ocjena? Ma prolazna, super, peca. Odlično. Odlično. Eto ga, idemo sad konačno uživati u ovoj čora piti. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal kako ne biste propustili ni ostale zanimljive životne priče drugačije ispričane. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član i uživajte u zgodama i nezgodama naših kolega kao i u ostalom sadržaju samo za članove. Vaš Tata Vrada Team.